Non, ça me quitte pas, mon début maintenant. Ma ne, a čim vidiš ti da on ne rauba. Somini. Nije, nije. Mislim da je ovo som, ali koji je veliki, ovoga ne, vidi ga. Nije, sam zahakl nešto. Je, je, ali mislim da sam za rep, vidiš. To će biti ili mrena ili... Ma nisam se nadao da je ona. Sad će... On ne bo on tako liža zašto. No. On vozi. Ja, sam ne bih tako ne bih učinio to bih učinio. Bolen je, bolen. Bolen je, ali je fulao, valjda. Pičku mata. Možda nogu slonio. Ma da. Znači da još spava je.
ga pustiti onda, s obzirom da nije sportski. Oh, ajde. Vidio, šta je vidio? Ovo je platnica ova, ali na varalicu vidi. No jeba. Čekaj, ja ću ispod proći. No je malo. To znači da vole ne radi sigurno čim ona, čekaj da ti ne srušim sam. Da. Znaš ju nosi ti? Ne. No.